Miljana Kulić se rasplakala jer ju je Zola ubedio da nešto nije dobro sa njom zbog sitnih dlačica koje ima na licu. Uplašila sam se mnogo zbog dlaka, plakala je Miksi. Ti si luda, to kao da se ja plašim što imam bradu, rekao je Zola. I Milica Kemez ima to, i svi, rekla je Miljana. Što se onda plašiš, nemoj da pitaš Mariju, jer ona jedva čeka da kaže nešto protiv mene, rekao je Zola.